piombo. Alex, ti ne... Ja večeras nemam posla, gdje ova kampanjona dotle dolazi, brate, i više. Izvodit ću. Стравична ситуација. Видите колко е однела вода. Термоелектране овог момента на Б електрани ради блок Б2. На А електрани имамо у застоју блок А2 кој е тренутно расположив и очекуваме вечерас да га вратимо на мрежу. И када дођемо до тренутка да padavine prestanu, kada budemo mogli da uđemo sa svim raspoloženim sredstvima, neka procena je 15-ak dana bi bilo vreme koje je neophodno da se ova voda sa kopa izvuče.